Draga deco, poštovani roditelji, meni je izuzetna čast i zadovoljstvo da vam danas u ime grada Pirota, u ime gradonačelnika gospodina Vladana Vasića i u svoje lično ime čestitam polazak u prvi razred. Ovo je veliki dan i za vas, deco, a i za vaše roditelje. Veliki dan zato što ova škola postaje vaš drugi dom, dom u kome ćete steći mnogo prijatelja koje ćete pamtiti ceo život, dom u kome ćete provesti mnogo lepih trenutaka i dom u kome ćete naučiti da budete bolji od svih nas. Zato volite i čuvajte vašu školu. A grad Pirot je grad koji razume značaj vašeg obrazovanja za sve nas. Zato ulaže velike napore da vam obezbedi odlične uslove za rad. Zato još jednom, draga deco i poštovani roditelji, ja vam želim sve najbolje i srećan polazak u prvi razred. Srećno prvenstvo!